Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast, a evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepo. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu, jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa.
žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super!
koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto. Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. Enid, prestani. Dakle, nacrtao sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gde je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel. Odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda. I dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo je da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti?
A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim suši. I naravno, moje suši će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzovo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti suši sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Ha, svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. A znam. Napravit ću tortu. To mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. A da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako! Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane! Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks.
Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem RIP na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno.
A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Uj, gadno! Kolači su izgoreli. Eni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokrit ću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspjeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torte je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno.
treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? Jadan Danny. A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. O, kako slatko. Svaka čast, Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak. Marshmallow. Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O, da. Pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super. A ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno, koliko kokica. Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj. Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno? Ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovdje?
Tu je mlečni koktel, a na njemu burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. O, da. To je neverovatno. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Pobjeda je moja, konačno! Jao, izvini, Barney. Jao, moramo se brzo sakriti. Ja ću se sakriti tu, jel može? Šta, ali vidiš se. Oj. Mike je tako smešan. O, smislila sam. Sakriću se ispod tepiha, da. Hej, ti, Jane. Dobro, moram i ja smisliti gdje da se sakrijem. Jao. Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom. Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? To je baš smešno. Jao, Mike. Mike, prestani da se glupiraš, moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš liči na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. Odlična ideja. Ja ću se sakriti iza fotelje. Jao! Treba naći drugo mesto. Kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu. Iza ovog lišća se sigurno neće vidjeti. Nikol je stala umjesto gledala. Sad ću ja golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. Gde ste pobegli? Da vidimo. Možda tu. Ispod kreveta nema nikog. Šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. S ovog drveta pada lišće. Treba ga hitno zaliti. Let's go! Da, tako je. Jao, fuj. Imam te nevaljalice. Našla sam te. Više nećeš plašiti baku. Sedi ovdje, a ja idem da nađemo stale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey! Tišina. U pomoć. Oh no! Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. Kako sam se prolepšala i pomladila. Divno. A ko to voli da pleše? Ja volim da plešem. Ups. Jao, bilo je zamalo. Ajoj. Baka je na lusteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? Znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. Ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke?
A? Šta mislite? Ma ne, tako se isto vidi. Okay. O, kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. All right, all A gde ja da se sakrijem? O, staću ovde. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. O, a možda se sakriti ispod čebeta? Jao, i tu se vidi. O, a šta da se sakrijem? U medi. Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. O, baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da, tako je. Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru? Vidim nekoga. Šta? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći. Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože! Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. Ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovde. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakriću glavu u bombone. Devojke, gledajte. A sad me zatvorite. Hajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, tačno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao! Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u reznu? Ne, neću stati u nju. A ovde? Nice. O, tu je prazno. Dakle, sakriću se ovde. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje hladne kole. Da, hvala ti, draga. Šta? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, ćao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas ni sramota da zavitlavate baku? O, bako, gledaj tamo. Šta? Jao? Opet ove šalivdžije? Gotovo, sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovde? U pomoć. Jadan, trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže.
Ja sam iste boje kao i kanta za smeće, znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći! Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. Kutija. Prvi sam je video. Ne, ja sam. Pusti me. Ti si izgubila. Šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i stać ovdje. Onda me niko neće naći. Tako je. Ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina. Baka će nas čuti. Dobro, čutim. Dakle, šta je ovdje? Kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena. Već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Okej. Da, stać ovdje. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. Bolje izađite sami. Ajoj! Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovdje? Ajoj! Kakav užas! Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da. Iznesite ovo smeće, molim vas. Važi, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. Mladiću, to ćemo ostaviti ovdje. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Ajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo. Šta je ovo? Novi izazov? Pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako čak i bolje? I meni će trebati čokolada. Ali uzet ću malo više čokolade. I još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade.
A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. To je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sad imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo! Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da! Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. A danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću past od pistaća, dodat ću past ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor.
Hej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. Kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ama ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? Da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stekne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. Pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. A to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje.
Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenice. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. Da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovdje? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Sveždah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips Takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa Huba Bubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidalo mi se. Jam, jam, jam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka Huba Buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna.
Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. Jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugreti vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. Čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. Probat ću ovo. Šta je to? To su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. Da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. Kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? Što? Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo. Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. Obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. Kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney.
Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sačekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. A vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. Kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. Da, moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. Cool. Da, jeste. Ali niko od mene nije gore. Prijetno, Britney. To je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. Da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja.